Y para su mayoría, la torre de mis hermanas y de amor. Trima i čak je 17 sa Stefanom. Pozdrav, i ja ljudi snimam, sad je moje vrijeme da uradim intro. I pozdrav svima ljudi, došli u novi klip, danas ćemo da igramo Dream League Soccer 17 sa Sajdom. Da, ljudi. Ljudi, danas jest da je hakovani Dream League Soccer, ali nas boli jubo. Zato što, vidite, vidite vi moj timčino, vidite evo Sajdom. Da, evo da, pa da imam svoj tim, ljudi, pa što je ovo original. To su put kontres Barcelone. Da. Ljudi, ako vam se real zvigavam se ovo smatko, da ja imam ljude. Interesantno. Da. Znači... Sada brzo pričam, sad čekaj. Ovo smo mi hakovali, da ćemo igrati zajedno da bude interesantno. Ja i Saju ćemo sad igrati jedno protiv drugo, aj, ulaz. To su mi ne da multiplayer. Ne da multiplayer, izvim. Ovako. Aj, šta? Oči, aj, ja sam A ti sam prvi, dobro, evo. Play match. Inače, nemoj, sa moj kapitan je Pique, zašto ne želim samo da bude ovaj Messi ili to nešto. Meni to stalno mora biti kapitan, na primjer. Čekaj. Ajmo malo. Čekaj, čekaj, izadim samo, gdje. Moram van zvuk, ništa se neče ovako. Ajmo van zvuk. Čekaj, game settings, audio. E tako, samo nek se... Pa je, da li se neče i ni komentari? Aj, dobro. Off, eto ga, aj. Aj, krećemo. Ja ću trebati da pračam, pa za to me bude interesantno. Znači, ljudi, nemojte misliti da smo nubovi ili to nešto slično, samo smo hakovali igricu. Bran, to na vas. Trči Fernandez. Ajde, Ibra, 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 ajde, Ibra. Okej, ovo je. Ne bre. I dobro, ja nula. Čakaj. Bravo, na novom svaka čast. Evo radjen. Tanks, pet. Rekao sam, inače rekao sam 8. Glavu, brate, nije. Šta se nešao? Jao, bože, čuo šta se nešao da radi. 5% baterije, super. Doma ne. Ne znam zašto sam ovo radio. Ne znam nije. Ljudi, izvijam se zbog ovog zvuka, ono, to da pišti, ne znam nije što sam htio raditi, ja sam se smijem. Kako Messi prolazi, to profesionalac, a ništa. Odiginaš odigrat ćemo samo jednu utakmicu. Da. Zašto me po 5%? A glubitnik će da morati... Šta mora to da glubitnik? Šta mora da... Ronaldo! Bravo, Rocky. A šta, bilo je dobro, priznaj. Pa jes, tao što uvali, s 50 metara, hoće da da gul. A fuck, bro, Courtois. Ne. Joj, ne, ne, imam neki loš osjećaj. A, ne. Ne! A, ne vjeruj, to se des. Juka, ovo se zove rekt. Nice. Okej, priznam te da je bio dobro, počuši. Svata čast tvojom golmanu. Ko je to golman? Na vas, jel? Da. Svata čast na vas u što je uradio. Moram priznati, ovo treba biti... Pa nije valjda. Jeste! Jebem ti Mesija. Okej, ljudi. Sad će poluvrijeme. O, ne. Ajde, idioti. Trči, Messi! A nije... Trči, Messi! Pa gledaj ovo sranje. E,
da ljudi, gledali ste ovom rilužu da možete da, ovaj, to se zove, da napravite svoj dad svima, bukvalo, da imate svoj dad svima vidi. Ovo ne mogu ništa! Neću igrat. Nemoj izaći, neću. Neću da igram. Ne, nemoj biti sava. Neću. Neću da igram, vidiš, neću. Neću. Šta sam uradio? Htio sam da dolazim, da imam ovaj za nekako. Pa. Failor! Ma super, neću. I ljudi, to što se tiče ovog klipa, nam se suživa, znam, ispao sam kod Sava, ali ne mogu. I to je to ljudi što se tiče ovog klipa, posjetite sad ide u kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada veliki pozdrav.